Trka zmajevih čamaca održava se na Adi Ciganli. Svoje umeće predstavlja više učesnika od juniorske do seniorske kategorije iz klubova iz naše zemlje, kao i studenti i srednjoškolci. Kako kaže za Tanju generalni sekretar Srpskog Dragon Boat saveza Ana Duduković, u tom sportu nema ograničenja, mogu da učestvuju i mlađi i stariji od 60 godina. Dodaje da svi učesnici pored titule najboljeg dobijaju i medalje. Koliko dugo ste se spremali za trku? Pa pripreme su počele predno 2-3 nedelje, ozbiljne pripreme, tako da ispunili smo za ovaj vremenski period sve što smo očekivali da treba da spremimo. Ovako normalno treniramo, u stvari se prvi put vidimo nakon mesec dana. To je pre mesec dana se prvi put vidimo i radimo kao ekipa. Trenirala sam nekih 2-3 meseca pre ozbiljno ovako pripreme za trke, a ovako smo imali neke rekreativne treninge zime. Pa najveći neprijatelj na vodi je vetar. Tako da sada i ne duva toliko strašno. Kada su temperature niske i ako nema vetra, mnogo je manje naporno takmičarima nego kada je vetrovito. Oni su navikli, klubske ekipe su navikle na sve uslove, a što se tiče studenta i srednjoškolaca, mi smo i gledali da njihov kup bude nešto malo kasnije u toku dana, da mogu i da se naspavaju, lepo odmore i da veslaju po lepom vremenu.